sam da postoje i druge pčele koje ne prave med i koje samo oprašuju i gde prave svoje gnezda i kako izgledaju njihova jaja i kako one izgledaju. I meni je jako drago što je posećenost bila velika, tako da je baš meni bilo inspirativno. Ja se najviše radujem kad dođe taj deo gde su pitanja. Tu stvarno dobijete utisak šta je to što decu zanima. Čini mi se da samo na ovakav način možemo deci da približimo prirodu. Od jeseni imamo hotel za pčele, to je jedno jedinstveno mesto gde solitarne pčele mogu da polože jaja i drago nam je da vidimo da ovaj hotel od momenta kada je postavljen već se zapravo koristi.